Zvezdan Slavnić i Anđela Đuričić su ponovo obnovili svoje odnose i sada ih često možemo vidjeti zajedno. Šetajući dvorištem imanja u Šimanovcima pokušali su da skuju plan kako da obnove svoju komunikaciju i odnos, ali Bubica je uspjela da uhvati svaki detalj njihovog razgovora. Hajde da krenemo od samog početka, pitala je Anđela nadajući se da će dobiti potvrdan odgovor. Neću tako, zato što ideš napred pa nazad. Nabacuješ mi sve, nadovezao je Zvezdan. Ja sam spremna na sve, rekla je Helga. A komentari su bili izričito kada je ovaj video ugledao svetlost dana. Anđela, jel su ti nešto ponovo sipali u piće? Glasio je oštar komentar. Bubica usnimala tajni razgovor, Anđeli je nešto sipato u piće. Ponovo se plete u mrežu laži. Ništa se ne može sakriti. Ostanem da saznamo šta će se dalje dešavati.